Prema rečima rukovodstva sportskog privrednog društva Radnički, kupališna sezona na otvorenim bazenima koja je trajala od 15. juna do 31. avgusta završena je veoma uspešno. Spas od vrućine na kragujevačkim bazenima u proseku je tražilo oko 2000 ljudi dnevno. Osim uređenog dela za mališane koji podrazumeva 4 tobogana i dečije igralište, lokalna samouprava učestvovala je sa 12 miliona dinara u zanavljanju mobilijara za sunčanje, adaptaciji kafe-restorana i organizovanju fitness aktivnosti za dame. Veoma sam zadovoljan kupališnom sezonom koja je završena 31. augusta. Pojedinih dana imali smo i preko 2000 posetilaca. Uspeli smo građane Kragujevca da vratimo, da ih podsetimo na ovaj letni prostor. Uredili smo, grad Kragujevac je uložio 12 miliona dinara. Kao što možete vidjeti, imamo i dečji program, imamo uređenu skakaonicu, imamo rešeno novo osvetljenje, čime možemo da produžimo rad bazena i da napravimo neko noćno kupanje. Otvoreni smo za nove sadržaje kao što će biti sljedeće godine igre na vodi. Početak radova na najvećem projektu koji podrazumeva kompletno renoviranje terase i adaptaciju poslovnog prostora i moderni spa centar očekuje se početkom 2023. godine. Projekat koji je u toku, koji je jedan od većih projekata što se tiče CPD Radničkog, jeste sređivanje terase bazena, ali odlučili smo da napravimo ozbiljan poslovni objekat sa najmodernijim spa centrom u gradu. Deće ako neće blizu vode i blizu bazena, logično da zaokružimo u celinu, prelep je ovaj parking, prelep je ova lokacija, svi su preduslovi tu, projekat se završao i očekujem da počnemo sa izgradnjom negde već od nove godine. Tokom 2022. godine uređen je parterni prostor oko bazena, obezbeđene su i uređene skakaonice. Rasveta za noćno kupanje ponovo radi, što otvara dodatne mogućnosti za organizovanje sportskih manifestacija.